Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka. Opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Daleko od prometnih saobraćajnica, smešteno u trouglu Kopaonika, Goča i Željina, sa svojih 250 stanovnika, selo Pleš je postalo turistički fenomen Srbije. Naime, poznato je po svojih 9 kafana duž obale reke Rasine u kojima se tokom cele godine traži mesto više. Jedna od njih, Avlija Erić, sa dvorištem kao iz raja, nedavno je dobila i svoj smeštajni epilog. Mi smo je posetili i u današnjoj epizodi sa zadovoljstvom predstavljamo priču o njihovoj seosko-turističkoj ponudi. Uživajte! Za one koji dolazi iz Beograda, do Avlije Erić iz sela Pleš stiže se autoputem E75 u smeru ka Nišu, sve do isključenja Pojate i dalje autoputem do isključenja Kruševac-Zapad. Na kružnom toku, pre ulaska u centar Kruševca, nastavite u smeru ka Aleksandrovcu, gde je potrebno da nastavite u označenom smeru za Goč i Vrnjačku banju. Odatle vas čeka je 16 km krivudovog puta do mesta Pleš, gde ćete sa desne strane ugledati oznaku, a nakon 50 metara i parking današnjeg odredišta. Avlija Erić udaljena je od prestonice 246 km, a našoj ekipi je trebalo nepuna 3 sata lagane vožnje. Dragi gledaoci, ne znam da li znate, ali na snimanjima emisija najdraža nam budu seoska domaćinstva koja su ušuškana u netaknutu prirodu, daleko od urbanih centara, posebno kada se u takvom ambijentu nadoveže iskreno gostoljublje domaćina. Takva je i Avlija Erić, sa kojima će nas upoznati domaćica Jelena. Dobar dan vam želim. Dobar dan i dobrodošli u Avliju Erić. Bolje vas našli. Da predstavimo i vašeg saradnika koji će nam danas biti od pomoći. To je Ivan Savković. On je naš glavni konobar. Ivane, dobar dan i tebi. Dobar dan, dobrodošli. Ja ću samo reći da smo stigli u pitoresno selo Pleš, koje zbog nesvakidašnje ponude sve više postaje ruralni turistički fenomen. Tako je. Mesto Pleš je na jednoj izuzetnoj turističkoj poziciji. Nalazimo se na putu Aleksandrovac-Vrnjačka banja preko Goča. Dakle, ovo je svojevrsna vazdušna banja. Tako je. Nalazimo se na 580 metara nadmorske visine i imamo tu zlatiborsku klimu. Tako kažu. Mi smo to odmah po dolasku i osetili. A tek kad osetimo energiju vašeg gostoprimstva, je li istina da vi imate najviše ugostiteljskih objekata po broju stanovnika? Tako je, na rastojanju od nekih 7 kilometara. Ovdje ćete naći 9 izuzetno dobrih i posećenih restorana. Svi restorani su porodični i svaki od restorana ima neku svoju specifičnost i svoju priču i svoj specijalitet. Mislim da smo gledaocima već zagolicali maštu, da to učinimo i sa posluženjem dobrodošlice Avlije Erić. Ivane, vidim, poslužavnik čeka. Ovdje imamo domaću rakiju, šljivu i med. Med je verovatno domaći. Med je domaći, livatski, da, tako je. Izvolite. Kao i rakija. Da se uverimo mi u to kakav je livatski med iz Pleša.
Volim kada je ovako gust, što bi trebalo da znači da je pravi. Tako je. A i boja mu obećava. Kakva je ovo magija ukusa. Pa sve travke sa ovog podneblja nalaze se u ovoj čini. I u jednoj ovakvoj kašičici. Ivane, sada da nazdravimo, a čuo sam da u ovom kraju i dame piju rakiju. Tako je. Biće mi zadovoljstvo. Po boji slutim da je izuzetna. Domaćini, uzdravlje. Uzdravlje, živjelo. Zdravlje. Pa da se lepo družimo danas. Ne znam da li mi je lepši med ili rakija. Izuzetan početak, a tome doprinosi i ovaj rajski vrt oko nas, kakav nismo videli za svih 300 epizoda naše emisije. Pa meni je drago da smo ostavili takav utisak. I jeste. A sada da krenemo u obilazak smeštaja. Jelena, vi ste nam vodič. Naravno. Pratimo vas u stopu. Evo, pođite sa mnom. Domaćice, hipnotisani lepotom vrta, stižemo do smeštaja. Koliko imate jedinica i koji broj gostiju mogu da prime? Imamo 3 četvorokrevetna apartmana. Svi su spratni, svaki je 55 kvadrata. U prizemlju je dnevni boravak sa kupatilom i na spratu je spavaća soba sa terasom i predivnim pogledom na srednjevekovni grad Kosnik. Kao i na oazu cveća i zelenila, Jeste, tako je. nesaglediva lepota i mir. Vidim da ste koristili prirodnu građu. Šta je u pitanju? Svi apartmani su napravljeni od čamove građe, od prirodnih materijala i zato gosti imaju fantastičan osjećaj kada borave kod nas. Naravno, sva 3 apartmana su istovetno, četvorokrevetni su sva 3, ista je kvadratura, isti je raspored. Mala je razlika samo u nekim detaljima, ali u principu su svi isti. Da pogledamo jedan od njih. Može. Kao što rekoste, dočekuje nas dnevni boravak. Tako je. Ovo nam je ugaona garnitura. Ovde je trpezarijski deo za naše goste, za obedovanje. Ovde imamo mini frižider da nam se gosti osveže. Može da se skuva kafica, kupatilo. Sve ovako komforno i luksuzno opremljeno da gosti imaju osjećaj kao da su kod svoje kuće. A primetit će i zavidnu higijenu. Tu ne sme da bude greške. Meni je drago da ste stekli takav utisak. Inače, cela porodica je uključena u posao i svi vodimo računa o svemu. U dnevnom boravku je neizostavni televizor. Internet postoji. Da, imamo i Wi-Fi, tu je televizor, imamo i klimu za vrele tople dane. Zimi se grejemo na drva, tako da gosti imaju pravu zimsku čaroliju. Znači, gostima je omogućeno da borave tokom čitave godine. Jeste, svih 365 dana u godini. A da vidimo gde se pada u najlepši zimski san. Evo, možemo da pođemo gore da vidite i spavaću sobu. Pre nego što krenemo na sprat, moram da pohvalim ovo dekorativno svetlo koje sa ovim ornamentima od drveta gradi spokojnu atmosferu. Ono što daje toplinu gostima i taj osjećaj kao da su kod svoje kuće. Ko je osmislio ovu umetničku ogradu za stepenice? Moram da naglasim da su stepenište umetničko delo moga muža, koji je inače napravio sve ovo što vidite, a vidjet ćete i nameštaj koji je sam uradio. Tako da nam gosti ostaju zaista bez daha kad to vide. Evo, pođite za mnom. Gornji sprat pravi planinski stil. Jeste. Sa ovim kosim gredama. Koliko ovde ima kreveta? Imamo 2 singla i 1 francuski ležaj. Znači za 4 osobe da se komotno osjećaju i da im bude prijatno. Dušu dalo za četvoročlanu porodicu. Jeste. Ako dođe neko preko toga, donja garnitura se razvlači. Jeste, može naravno. Sada da pogledamo glavni adut smeštaja, a to je ova terasa. Jeste, i sa predivnim pogledom na našu avliju Erić. Tačno kako sam naslućivao. Evo odavde, kao što vidite, imate predivan pogled na našu avliju i moram da naglasim i na srednjevekovni grad Kosnik, po kome je ovaj kraj i poznat. Tako da jutarnje kafe odavde su božanstvene. Kao i zalazak sunca koji upravo počinje, igra svetla i senki.
Dečija graja govori da su kod vas mir i sloboda. Nama, naša deca jesu zaštitni znak. Ovo jeste porodični restoran gde i danas ste imali priliku da se uverite gde su kod nas gosti uglavnom bili porodični ljudi. Definitivno moram da se nagledam ovog spokoja i upijem ovaj mir. Divan smeštaj za sve tipove gostiju, a ugostiteljski deo koji sledi je tek šlag na tortu. Kakve su vam cene i aranžmani? Kod nas je najam apartmana 6.000 dinara za noć. Videli ste, svi apartmani su četvorokrevetni. Može i 5 osoba da stane, pošto garnitura se rasklapa. Jedini ustupak koji pravimo kada su 2 osobe u pitanju, to je da je u sklopu noćenja uračunati doručak. Baš povoljno. Pa i jeste. Da vam kažem, jeftinije je doći kod vas nego ostati kod kuće. Jeste. Deca su dobrodošla. Naravno. Mi smo pre nekih 1.5 godina krenuli sa radom, tako da što se tiče smeštaja, mi smo sada u nekom povoju, razvoju i to ide baš onako onim tempom kojim i treba da ide. Da li ste i pet friendly? Naravno, to se kod nas podrazumeva. I ja svašta pitam. Ko su vam najčešći gosti? Najčešći gosti su nam porodice sa decom. Znači, ljudi kojima je potreban mir, tišina. Vidite, imamo ogromno dvorište i onda zaista roditelji mogu da se opuste i da uživaju kod nas. To je ono što danas svima treba. Gastronomija Avlije Erić je mamac za sve gurmane. Jelena, je li moguće da ste glavni i u kuhinji? Pa znate šta, ja sam čovek za sve. Znači, radim sve, i roštilj, teletina ispod sača je moj specijalitet, znači ja ga spremam. Tako da ovde jedan čovek obavlja mnogo više stvari. Ali imate iskusan tim saradnika. Naravno. Pogotovo vikendom, kada je najveća poseta. Tako, evo tu je moja koleginica Valentina. Ona je zadužena za salate i evo sad će vam reći šta sprema. Valentina, dobar dan i srećan rad. Dobar dan, hvala, dobrodošli. Kakvu to salatu pravite? Sada pripremamo mešanu salatu koju ćemo spremiti od svežeg kiselog kupusa, svežih kiselih krastavaca, zatim paradajz i pečenih kiselih paprika sa belim lukom. Liči mi na moravsku salatu ili... Nešto slično, ali na avlijski način. Na avlijski način. Hajde da vidimo kako je spremate, taman da ukradem neki novi recept. Videli smo da spremate sač i roštilj. Da li vam je jelovnik baziran na domaćim specijalitetima? Naravno, Avlije Erić je zastupljena ta tradicionalna srpska kuhinja. Specijalitet je teletina ispod sača, zbog koje se i dolazi u Avliju Erić. Videli ste roštilj. Imamo tu našu čuvenu gočku pastrmku po kojoj smo nadaleko poznati. Domaćice, gastronomija Avlije Erić podrazumeva i nabavku svežih namirnica na reci Rasini. Gde smo se sad uputili? Pa evo, ja ću sada da predstavim svoje kolege. Ovo je ribnjak Salus. Inače, ovo je dragulj župskog ugostiteljstva, etnoturizma, kada je Gornja Župa u pitanju. Oni imaju ugostiteljski deo, ali i onaj drugi imaju svoj ribnjak gde se gaji najbolja pastrmka u Srbiji. Ništa dok ne vidimo uživo. Krenemo. Evo nas na ribnjaku. Ovde nabavljamo pastrmku. Ovo je naš Milan. On će da nam uhvati pastrmku koju ćemo da pripremimo u Avliji Erić, specijalno za naše goste, samo lepše od Pariza. Počastvovani smo, pogotovo kada vidimo veličinu potencijalnog ulova. Domaćine Milane, bacite se na posao. Jelena, pa ovo su pravi porcijaši. Inače, ovde je voda gde se ova pastrmka uzgaja, puna kiseonika. Meso je sočno, čvrsto i ovo je jedna od najboljih pastrmki koja se gaji u Srbiji. Imaćemo priliku i da se uskoro uverimo u to. Vidjet ćete kada bude bilo sve gotovo. Bašta restoranskog dela Avlije Erić je raritet seoskog turizma Srbije.
dočarajte nam ovaj rajski ambijent koji dosledno prati gastronomsku idilu. Pa evo, ja ću da kažem da je sama izgradnja Avlije Erić trajala nekih 20 godina. Pre 17 godina naše dvorište je bilo 5. najlepše dvorište u Srbiji, tako da je od tada sve i krenulo. Kad god bismo negde otišli i kada se vratimo, naše dvorište je bilo puno ljudi. Tako da smo mi u ovu neku priču ušli sasvim slučajno. Evo sad upravo šetamo ulicom Kišobrana. Ovaj deo bašte nam je i najpopularniji leti, zato što je ceo donji deo bašte u prirodnom zelenilu. I hladovini. Hladovina, da. Dok šetamo, imam utisak kao da sam upao u neku bajku. Vidimo ovde jednu cvetnu terasu, pa drugu iznad, pa bured, slapove, igrališta, a sve povezuje motiv srca. Tako je. Da li postoji neka simbolika? Pa znate šta, sve jeste krenulo od ljubavi, tako da i sama gradnja, u samu gradnju Avlije Erić jeste uložena ogromna ljubav. Pre svega ljubav, onda rad, trud i zato je... I to se osjeća. Sve ovako ispalo, da. Retko se nađe domaćinstvo u ovakvoj pastoralnoj idili, a kad ga nađete, kao što smo mi našli Avliju Erić, to se ne propušta. Dok zovete da rezervišete, kofer pošaljite na pakovanje i pravac na odmor iz snova. Kakav raj za najmlađe goste. Naravno, ovaj deo je predviđen za decu. Ima tu ovako vrlo lepog sadržaja da deci ne bude dosadno. I ovde je ta naša čuvena kućica na drvetu u srcu. Imaju svoj dvorac i roditelji konačno mogu da ih ostave na miru. Ali moram da vam kažem da nam je ovo i najslikaniji deo. Ovde nisu samo deca, tu su i roditelji. Delega u primirju. Nama su deca i najdraži gosti, da. Da pokažemo jednu atrakciju, jezerce sa mostom. Naravno, ovo nam je i najpopularniji i veoma slikan deo i ovde nam redovno dolaze mladenci i ovde se fotografišu. Kako i ne bi. Imate čak i vodenicu. Tako je. Stara srpska vodenica. Da li radi? Pa naravno meljemo kukuruz, pšenicu. Imamo još jedan punkt za fotografisanje. Idealno za veritbe. Prosidbe. Stvarno? Naravno. I to bezbroj. Ovo je zaštitni znak Avlije Erić. To je to naše veliko srce. Srce je prava potvrda gostoljublja vašeg domaćinstva. Tako je, i to je i naš zaštitni znak. Ako vas zanima ponuda Aleksandrovačke župe, samo potražite Jelenu Jovković, direktorku turističke organizacije. Za ovu priliku mi smo je našli u samom centru župe umesto vas. Dobar dan i vama i dobrodošli u našu župu, kako je mi zovemo interno našu okeaniju. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Šta biste nam preporučili za obilazak? Pre svega vama hvala. Želim da pozdravim vas i vaše gledaoce. Želim da predstavim ljudima župu zaista kakva jeste. Da svako ko dođe u župu uvek se vrati. Župa nije tranzitno mesto, već je jedno mesto koje je smešteno u kotlini, koje je ogrnuto sa svih strana planinama, da li je to Kopaonik, da li je Goč, da li je Željin, sa predivnim pejzažima u prirodi. Mi smo najveća opština sa registrovanim brojem vinarija na jednoj teritoriji, preko 70, čime se izuzetno ponosimo. Smatram da je to glavna i osnovna perspektiva u našem budućem razvoju. Mnogi od njih imaju svoje sopstvene kapacitete smeštajne. Ono što je delimični problem jesu ogromne grupe od preko 50 ljudi. To je ono što nedostaje Aleksandrovcu i na tome planiramo da radimo u perspektivi. Ono što bi svakako preporučila i dalje jeste da imamo jako zanimljivu lokaciju koju ste svakako posetili. To je Mitrovo polje ili Pleš. To je naše najpoznatije izletište u župi. Ono se nalazi do maksimalne visine od 700 metara, 730 metara nadmorske visine u dolini reke Rasine gde se reka zagrža u ulivu u Rasinu.
To je besprekorna priroda, kao da ste izdvojeni od sveta, totalna relaksacija i duševni mir. Ono što je interesantno pomenuti jeste da je takva klima i takva ruža vetrova jedinstvena, da je to idealna klima za sportske, rekreativne aktivnosti. To je jako bogato područje vodom, kao i termalnom vodom. Ono što bi svakako preporučila svim turistima koji dođu, zabeležen je veliki porast u broju u poslednje 2 godine. Porast posetilaca vezano za verske objekte, da li su to manastiri i crkve. Imamo 5 manastira, od kojih je najpoznatiji manastir Drenča, koji je kao spomenik kulture pod zaštitom Republike. Manastir je posvećen vedenju Presvete Bogorodice i manastir se inače zove Dušmanice, to je metoh manastira Hilandar. Ono što je jako ljudima zanimljivo, to je naš srednjevekovni grad Koznik, koji se onako šepuri, da se slobodno izrazim, kada gledate iz Mitrovog polja, pošto je jako blizu, na nadmorskoj visini od 900 metara, to je jedno srednjevekovno utvrđenje koje je jedno od najbolje očuvanih na teritoriji Republike Srbije. Postoje različiti istorijski izvori, ali poznat je kao i Jerenin grad. Beleži se da je knez Lazar Hrebljanović boravio na Kozniku i isto tako gradom je upravljao Radić Postupović, a postoje brojne legende koje su turistima zanimljive. Neću ih pričati u ovom trenutku, ostavljamo to turistima kad budu došli da čuju, jer zašto se zove Koznik. Samo ću im reći da na kakvom je uzvišenju izgrađen, to je prosto nemoguće. Vi fizički kad izlazite, to je neverovatan napor. Tako da pozivam sve ljude koji vole prirodu, koji vole hedonizam, koji imaju lepu pozitivnu energiju i koji žele da se opuste i da se isključe od svega, da dođu u Aleksandrovac, da provedu jedan lep vikend, da organizuju sebi jedno uživanje i jednu totalnu relaksaciju na jedan antidepresivni vikend, jer ćete se svakako vratiti u narednom periodu. Dragi gledaoci, ako nikada niste bili u raju, on možda baš izgleda kao avlija naših domaćina Erića. To je vašeg supruga ruku delom. Prenesite mu sve komplimente, pošto, kako sam čuo, on baš i nije voljan da izađe pred kamere. Recite nam sada kako ste došli do ovog savršenstva. Pa znate šta, pre nekih 17 godina naše dvorište je bilo 5. najlepše dvorište u Srbiji. Tako da je ono uvek bilo ovako lepo, samo što smo sada sve ovo prilagodili današnjoj nameni kojom se bavimo. Suprug i vi se pre niste bavili turizmom? Ne. Ako nije tajna, iz koje ste branše? Moj muž je radio u pošti, dugo godina bio je poštar, a ja nisam radila nigde kad sam ovde došla. Dobro, ali ipak se mora posjedovati osnovni preduslov za ovaj posao, a to je urođeno gostoprimstvo. U Plešu ćete naći najsrdačnije i najbolje ljude. Jel tako? Tako je. Vama je udaja donela taj pelcer. Jeste. Verujem da je i svekrva doprinela. Da li ste se na početku plašili kako ćete se snaći oko svega ovoga bez iskustva? Pa kako da ne, kad ulazite u neke vode u prvi put, ne znate u kom će sve to smeru da ide, ali mogu da vam kažem da onog trenutka kada smo otvorili restoran kao da smo radili godinama. Čime ste se tada rukovodili? Pa znate šta, ja mislim da smo mi svoj senzibilitet preneli i na svoje poslovanje. I ja moram da kažem da bez velikog odricanja nema ni velikog uspeha. Godinama, verujte, to je bilo 18 sati rada, bez odmora, bez predaha. Kada dođe to slobodno vreme, planiramo šta je sledeće, što ćemo da uradimo. Tako da tek sad, možda poslednje 2 godine, je došlo do toga gde stvarno možemo da živimo od svog rada na jedan lep način i da uhvatimo neko vreme za nas. Postoji i ona druga strana priče, a to su ti topli odnosi u ruralnom turizmu. Gledajući danas kako radite, deluje mi da su gosti gotovo hipnotisani vašom srdačnošću i gostoprimstvom. Znate šta, svako ko jednom kroči u Avliju Erić, taj nam se uvek vrati. I stvaraju se ta lepa prijateljstva. Da li je to trenutak kada posao postaje zadovoljstvo? Znate šta, evo mi trajemo već nekih 10 godina i ja moram da kažem da još uvek ima entuzijazma i volje za radom i za napretkom. Ivane, ti si iz ovih krajeva i Avliji Erić daješ veliki doprinos. Pa mi reci koliko ovakav turistički objekat znači tebi, a koliko za život vašeg sela? Pa za ove krajeve mnogo znači
da u svakom ovom delu ima po jedan tipa lep restoran koji će normalno da posluje kao Avlija Erić. Rekao bih i da se lokalni proizvodi plasiraju ovde u restoranu. Da, sir, kajmak, ajvar. Na neki način živi mesto. Da. Sad vi meni recite jedno pitanje da ja vama postavim. Kakvi su utisci vama ovde u Avliji Erić? Da li vam se više sviđa vino, rakija ili domaći sokovi? Iskreno da ti kažem, sve mi se sviđa. A hvala ti što za ovih 300 epizoda prvi put i mene neko nešto pita. Šta je dovelo do toga da se nedavno dese i smeštajni kapaciteti? Pa znate šta, zahtevi gostiju su se proširili. Prosto čovjek hoće ovde da dođe, da se opusti, da uživa u ambijentu, da se sedne, popije večera i da ne mora da se žuri natrag kući. Jelena, recite nam kakvi su vam planovi za budućnost? Pa što se tiče budućnosti, ja tu budućnosti i baš i vidim u tim smeštajnim kapacitetima. I to je ono na čemu ćemo raditi i razvijati se u tom pravcu. Zato što imamo interesovanje. Tržište postoji. Jeste. Kad sagledate vaše dosadašnje poslovanje, da li biste nešto promenili? Znate šta, sve je isto, sve bi i trebalo da ostane isto da bismo bili baš ovde gde jesmo. Domaćinstvo Erić je esencija ruralnog turizma skockanog po svačijoj meri. Preporučujemo da ga posetite i to vam olakšavamo svim informacijama koje su vam potrebne da što pre stignete u ovu idilu. Gospode, izvolite i prijetno. Hvala, Valentina. Probat ćemo, pa ćemo preneti utiske. Naravno, bit će mi zadovoljstvo. Ja se nadam da ćete biti zadovoljni. Kad sam video kako spremate, sigurno ću biti. Prijetno. Hvala. Stigo smo i do trpeze restorana Avlije Erić. Započinjemo sa predjelom, pa da predstavimo šta je sve izneto. Pa, znate šta, kod nas Srba ručak kreće od predjela. Videli ste svežu salatu, imamo domaći sir kajmak, ovde je svinjska pršuta, goveđa pršuta i domaći čvarci. I posle predjela obavezna pešačka tura do Koznika i nazad, da bi moglo da se nastavi dalje sa glavnim jelom. Da krenemo prvo sa salatom. Dok je Valentina spremala, najviše su me privukle ove belolučene paprike. Ova je najtamnija. Ona je najukusnija, Marko, da, slađe je. Nju ću i da maznem. Sveži kupus? Može. Neko uleti i grančica peršuna, što da ne. Zdravije. Paradajz? I neko parče paradajza. A sad magija belolučene paprike u plešu. Ovo jelo je definitivno mnogo ukusnije u južnijim krajevima Srbije. Paprika u svim varijantama ima neki poseban ukus kada je probate južnije. Ovde hrana ima i miris i ukus. I dušu. Bez duše ništa. A kad smo kod duše, da probam i čvarke, vidim da su pravi domaći. Jesu. U ovaj komadić sam se gotovo zaljubio. Au, što su čvarci. Stvarno pravi hrskavi domaći, odlični. A onda mora da padne zaloga i lepinje. Jesu li još tople? Jesu. Da pokažemo. Tu nema greške. I onda ide ovaj rad. Šta, Ivane? Kajmak. Tako je. Evo ovako da ga razmažem. Sad mi se oni najlepši ukusi iz detinjstva vraćaju. Mi smo se i potrudili da tu tradicionalnu staru srpsku kuhinju ponovo vratimo i da ponudimo našim gostima. Uspeli ste 100% u tome. A još kad začinimo sve ove ukuse sa najboljim srpskim vinima koje pripadaju baš župskom kraju, šta predlažete da probamo? Preporučujemo domaće belo vino, Rizling, vinarija Milovanović. U to ime, zadovoljstvo će mi biti i da... Da i nazdravimo. Živeli. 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 Kako je legao Rizling. A kod vas postoji ona varijanta iz bajki. Kaže se ćiribu, ćiriba i stigla je pastrmka. Da, to je ta naša čuvena gočka pastrmka na žaru, po kojoj smo mi poznati ceo ovaj naš kraj. I naša teletina ispod sača koja je specijalitet Avlije Erić i zbog koje se i dolazi.
Ivane, odmah da te zamolim da mi isfiletiraš jedno parčence. Nepca su mi već zaigrala. A pastrmka na grilu me je uvek oduševljavala jer se jednostavno sprema i servira, a ima ukus kao da ste otišli negde 1000 kilometara daleko na more. Čak ni na moru ovakav ukus nećete naći. Nema šansi, u što ću se uskoro i uveriti. Kao prilog za pastrmku imamo i marinadu. I malo limunovog soka. Za sve naše gledaoce premijerno sledi degustacija gočke pastrmke u Avliji Erić. Au, koji je ovo ukus? Rajski. Prvo ukus pastrmke sam po sebi, pa onda gril koji daje onaj pravi ukus. Pa onda marinada i limun koji prave neku... Samo obogati. Evo ovako. Moje čestitke i za vas, i za Pleš, i za Rasinu. Pastrmka me je skroz osvojila. Ne smemo da preskočimo ni roštilj, pošto je kod vas on posebna priča. Kao što i vidite, dimljeni vrat i dimljena vešalica se radi kod nas u kućnoj varijanti, to radi moj svekar. Kobasice su takođe domaće, znači mi ih pravimo. Ivane, odmah bih te zamolio da napadnemo ovu najtanju. Rekao bih da je ta i najopasnija. Hvala. Dok seckam parčence, već mi voda ide na usta, jer pod nožem osjećam da pravite kobasice isključivo od mesa. Ali ste je pripremili. Bravo, domaće. Fino se osjeća i beli luk. Jeste. A rekao bih da unutra ima bar 2 vrste mesa. Pa to je tajna koju ćemo da sačuvamo za sebe, da ne otkrivamo. Znači imate 4 vrste. Tako je. Dobro, možda je i bolje da ne znam. A sad nastavljamo ka vrhuncu vaših gastronomskih kreacija. Omiljeno jelo vaših gostiju je teletina ispod sača. Teletina ispod sača je moj lični recept i to je specijalitet kuće i zbog te teletine se sada i dolazi kod nas. Ivane, molim te, pogodi me nekim komadom. To je mnogo veliko, nešto manje. Taj tu deo što ima neke šare. Ma da, tačno sam znao da je to pravo parče. Može i krompirić. Samo jedan krompirić. Pa da može bolje od ovog. Pogledajte ovo. Neki naučnik bi sada otkrio 4. agregatno stanje. U pitanju je stvarno teleće meso. Nije junetina, nije bilo prava teletina. Kuva se najmanje 4 sata i više. Zbog toga je tako sočno, meko, topi se ustima. Lepo zvuči kad neko to kaže, ali kad sam probao i doživeo da je još lepše nego što ste opisali. Zaista čaroban ukus. Evo, još jednom ruke. Pa hvala. Vašu teletinu ispod sača bih mogao da svrstam u top 3 našeg serijala. A verujte, probali smo mnogo puta. Pa baš mi je drago. Sad, posle teletine prelazimo na najtamnije varijante župskog vina. Da, preporučujemo domaće crveno vino. Takođe je vino kuće, vinarija, kao što sam malo pre rekao, Milovanović. To je kupaža, vranac i prokupac. 2 vrste grožđa, da. Za vrhunski seoski turizam, ajmo svi skupa da čujemo onaj magični zvuk. Živeli, uzdravlje! Živeli. Domaćice Jelena, trebalo bi da ste preponosni na ono što ste ovde upriličili i što sa vašom energijom i saradnicima pružate u ovom kraju Srbije. Bezbroj srca koja krase Avliju Erić su najbolja simbolika do kakvih ste visina stigli. A gde smo se mi koji živimo u gradovima zaglavili. Kad god se zadesim u ovom kraju Srbije, obavezno svraćam kod vas. A do tada vam želim svako dobro. Pa meni je drago da ste vi prepoznali ono što mi zaista jesmo. I evo jedan mali poklon od Avlije Erić za vas, da ponesete ovo malo ljubavi koje mi imamo. Hvala vam puno. Siguran sam da će me čuvati u Beogradu sve dok se ne sretnemo ponovo. Do tada sve najbolje. Srećan put. Hvala.